Za mene, Eržebet most, Beli most u Budimpešti. Tu sam bio, pogledajte klip pre nešto godine. Pretrčao sam i gore u brdu ima dvorac jedan. I to sam u rano jutro pretrčao i obišao. A sada je noć, da se podsjetimo starih dana. Most na Dunavu. A da li sada da odemo gore do dvorca, pogledajte kako je lepo osvetljen. Pogled na Dunav, na lepom plavom Dunavu, ono i brodića, sve šljašti. Inače, Budimpešta ima 9 mostova na Dunavu koji povezuju Budin i Peštu. Mi se nalazimo na jednom. Uživajte u prizoru. Na lepom, plavom. Gore na vrhu. Mrak je. Odavde se još bolje vidi sve na budinskoj strani, ovo na brdu. A brodovi plove. Eržebet most, da pretrčimo barem kada smo tu. Saobraćaj živ. Već smo na budinskoj strani, da pogledamo peštansku stranu. Tamo je parlament, a odmah iznad mosta, čiji spomenik ovo beše, ne sećam se, ali šta nas košta da se popnemo? Ja mislim da se pre 2 godine nisam popeo gore, nego sam žurio zbog drugih aktivnosti i onda sam samo prošao preko ovih mostova. Evo ga, taj Beli most Eržebet i sa druge strane. Odozgo je verovatno lep pogled. Treba se popiti. Eržebet most i stepenice koje vode gore. Idemo. Osvetljeno je. Kako se penjemo, pogled je sve lepši i lepši. Evo ga, čeka nas. Prvi vidikovac. Još se ide stepenicama. I još malo. Zaista veličanstvo. Sve šljašti. Budimpešta. Budimpešta na dlanu, a mi smo kod... Drži krst u ruci. Kao amfiteatar. Odavde ne vidim da piše ništa. Nemoj mene slikati. Čuo da nije lep danas. U opisu klipa ću ostaviti to. Kome se radi. I isključeno da je onaj koji je uveo hrišćanstvo među Mađare. Dunav. Dobro, to je bio Eržebet most i naš spomenika, ne znamo o kom se radi, ali jedno lepo osjećanje, jedan predivan pogled. Pozdrav iz Budimpešte!